zbog savremenog nezdravog načina života, sati provedenih ispred računara i malih ekrana i mnogo drugih loših navika, svakodnevna fizička aktivnost je neophodna našem telu. Kako i koliko bi trebalo da vežbamo? Koje vežbice će nas najlakše i najbrže razmrdati na poslu, a koje možemo i sami da odradimo kod kuće, saznaćemo od Sanje Kocić, profesora fizičke kulture i fitness instruktora. Dobroveče Sanja, hvala na izdvojenom vremenu i gostoprimstvu. Nalazimo se u sportskom okruženju, sjajna aktivna atmosfera. Da li vi zdravo živite? Dobroveče Tanja, hvala na pozivu. Meni je zadovoljstvo uvek da pričam kad je ovakva tema, tema zdravlja. Pa ja se trudim da zdravo živim. Ja mislim da zdravo živim. Možda se ne hranim baš zdravo, zato što to sem sebi da dozvolim, mnogo treninga, ali sve ostalo je zdravo. Koliko je fizička aktivnost važna za očuvanje našeg zdravlja? Fizička aktivnost je jako važna za očuvanje zdravlja. Ako znamo da je hipokinezija ili nedovoljno kretanje, uz stres i način života u koji živimo stresno, takva nam je današnjica, nažalost, i uz gojaznost, da su to tri najveće uzročnika oboljevanja čoveka, onda treba da budemo svesni koliko je fizička aktivnost važna, jako je važna. Koliko bi trebalo dnevno da budemo fizički aktivni ili da vežbamo? Pa mislim što više. Fizička aktivnost uvek dobro dođe, naravno. Ako pričamo o ovom vežbanju kod nas u fitness centru, onda bi bilo dobro da to bude nekako vežbanje od 3 do 5 puta nedeljno, zavisi šta nam je cilj, ali eto, 3 do 5 puta je neko, da kažem, pravilno zdravo vežbanje u fitness centru. Inače, svakodnevno, naravno da čovjek treba da se trudi da bude što aktivniji u svakom pogledu, pa svaki pokret dobro dođe, svaka aktivnost, svaki pokret dobro dođe, tako da eto, naravno da je dobro da budemo fizički aktivni. Šta znači zdravo trenirati? Zdravo trenirati znači prvo trenirati redovno. Trenirati redovno i trenirati redovno kroz duži vremenski period. Znači, ne možemo svakako da očekujemo neke rezultate posle mesec, dva, tri. Ako krenemo da vežbamo, valja da izaberemo neku aktivnost koja će nas držati motivisanim da vežbamo duži vremenski period. Pa eto, posle nekih 6 do 8 meseci neke prve rezultate da ugledamo, onda će to da nas još motiviše za dalji rad. Ali kažem, 3 do 5 puta nedeljno, uz nadzor trenera ili neki fitness program koji će da vas, da vas onako motiviše da to, da dolazite toliko puta nedeljno. I uz naravno zdravu ishranu. Znači, nemoguće je da počnemo da vežbamo krajem aprila ili početkom maja i budemo u punoj formi za letovanje. Da, pa nemoguće je, nažalost. Treba stvarno vežbati tokom cele godine. Ne moramo da vežbamo, da kažem, uvek iste programe. Ali važno je da smo fizički aktivni tokom cele godine. I mislim, iako to malo nešto bude viška, onda možda pojačati pred leto. Ali samo doći pa pred leto vežbati, to stvarno nema mnogo smisla. Tako da uvek preporučujem da onako kao što idete kod frizera, kao što izvojite vreme za kozmetičarku, kao što izvojite vreme za sedenje s drugaricom, uvek može da se izvoji sat vremena za vežbanje. To stvarno nije luksus, što kaže. Možeš sebi to da priuštiš i treba sebi to da priuštiš. Oni koji nemaju ili mogućnosti ili vremena da idu u fitness centre, šta bi mogli preko dana da rade? Pa znate kako, uvek možete kad ustanete da se lepo rastegnete. To je na početku uvek za početak dana dobro. Ja uvek to sugerišem mojim drugaricama koje rade tako po ceo dan, da kažem, pa nemaju mnogo vremena za treninge i za neko duže vežbanje. Ali eto, neka jutarnja, da kažem, joga, razgibavanje, razmrdavanje. Pa i u toku dana na poslu nekakvo opet rastezanje, hod, naravno šetnja, gde god možemo što više da šetamo, sve dobro dođe. Koje su to vežbice koje dame mogu kod kuće da rade same, koje ne oduzimaju mnogo vremena i koje su poprilično učinkovite? Pa evo, ja ću vam pokazati par vežbica koje žene vole da rade, zaista i koje nisu teške. Znači, uvek možete par vežbica za noge, bokove i guzu da odradite kod kuće. Pa legnemo na bok, savijemo noge pod uglom od 90 stepeni i samo otvaramo gornju nogu. To je neka lepa vežba za ovaj bočni deo nogu. Znači, to uvek možemo kući da odradimo, nije strašno, pa čak i može dok se prati neki film, što žene vole da kažu. Ja ne volim to da preporučim, zato što je uvek važno da kad vežbate da ste tu,
da znate kad počinje pokret, kad se završava, jer onda mišić zna šta radi, mišićna kontrakcija se odrađuje kako treba, što ja volim da kažem. Ako nešto pratite na televiziji ili pičete s drugaricom, onda ne razmišljate mnogo o vežbanju. Znači, bolje bi bilo ako ste kući i same, onda samo se fokusiram, radim, zadržim, pustim, zadržim, pustim, pa koliko može. Odradimo možda 20 ponavljanja jednu nogu, pa 20 drugu, pa onda možemo da idemo na drugi položaj, pruženih nogu, pravih leđa, odignemo malo nogu, gore zatežemo guzu, vraćamo isto pod uglom od 90, znači to možemo svakako da radimo jedna, pa druga noga isto po 20, znači samo se trudimo da leđa budu prava, da zatežemo ovde guzu, zadnju ložu butine, to je isto neka vežba koju žene jako vole da rade, nije naporna. Uvek možete da odradite vežbe za leđa, ležeći, to je korisna vežba. Znači svakako u ovom položaju, pa onda šake ispod brade, pa samo podižemo noge. Ako ovo mnogo opterećenje za leđa veliko, onda idemo na izmenično, desna, leva, pa ruke na leđa, pa odradimo malo vežbe za gornji deo. To uvek možemo, to mislim svi većinom i znaju. Svakako uvek neki od trbušnjaka, šta žene vole tako da rade, a da nije teško je ovo dizanje kukova, pa razne kombinacije sa zatvaranjem, otvaranjem nogu, iz ovog položaja svakako neki trbušnjak uraditi, takođe opet nekakvi trbušnjaci, tako da svašta nešto može kući, danas je to toliko dostupno na internetu što se kaže, svašta može da se odradi kući, znači može svako sebi da sastavi lep trening. Na poslu, kako da iskoristimo pauzu i kako da se najlakše i najbrže razmrdamo? Ja mislim da ljudi nekako sami po sebi nekad i sami urade nekakav ovakav pokret na poslu pa se rastegnu. Eto, to su neke stvari koje uvek možete da uradite. Znači, te osnovne stvari rastezanja. Ruke lepo visu, udručimo, povučem nazad koliko mogu, ispravim se i zadržim. To će uvek da vam prija. Za ovom ne treba mnogo prostora, iz ovog položaja izvučemo leđa, povučemo rukama napred, malo izvučemo kičmu leđa, iz ovog položaja se ispravimo pa povučemo rukama nazad, to uvek možemo, možemo čak da odemo blago u pretklon, da se tu savijemo, pustimo ruke pa da izvijamo pršljen po pršljen polako. To su neke svačice koje uvek možete nekako na poslu. I taj udah izdah uvek znači. Tako da, eto, to su neke kratke stvarčice, možete da odradite uvek nekakav pretklon malo, pa možda otklon. Sve te vežbice, da kažem, za pokretljivost trupa dobro dođu, za pokretljivost kičmenog stuba. Tako da, eto, može uvek da se nađe neka vežbica koja može da se uradi i na poslu. O čemu treba da vodimo računa kad počinjemo da vežbamo? Prvo da nađemo neku aktivnost koja će nas držati motivisanim do kraja. Znači, možda nije dobro da po svaku cenu počnete neki program ukoliko vas on mnogo ne interesuje. Znači, možda da se nađete negde ukoliko volite da plešete, da izaberete neki dance program, ukoliko volite tegove, da dođete u teretanu. Sad ja pričam o fitness programima, ali svakako ne morate da se vezujete uopšte za fitness, za teretanu i za bilo šta. Možete da vežbate u prirodi ako volite da šetate, možete da izaberete nekakvu aktivnost koja će vas držati motivisanim da je izgurate makar mesec dana, pa možda da posle pređete na drugu aktivnost. Znači, bilo kako da smo fizički aktivni, ali samo da nestajemo. Znači, ne po svaku cenu nešto krenuti, pa radite dva treninga, onda stati i ništa. Znači, mnogo ljudi mnogo planira, a malo ostvari, iskreno da vam kažem. Tako da je možda dobro, ili ako vi vežbate u paru, nađete drugaricu s kojom ćete da vežbate. Znači, bilo šta što će da vas drži u kontinuitetu za nekim, u nekom redovnom treningu, da kažem. Voditi računa kad zacrtamo sebi nekakav cilj, ja to volim klijentima isto da kažem, kada dođu pa imaju nekakav cilj, žele ovo, žele da smršaju, žele da izuže mišić, žele da dobiju mišićnu masu ili svakakvih nekih zahteva tu bude. Ja volim da kažem da je sve to dobro, ali da moramo da budemo umereni i da cilja stignemo bezbedno. Znači, meni je jako važno da vežbamo zdravo u smislu da ne preterujemo, da ne preterujemo sa brojem treninga, ne preterujemo sa intenzitetom i sve zavisi od toga sa kim radim.
Znači, za svakog se je individualni pristup. Pomenuli ste preterivanje. Šta znači preterivanje za one koji nisu profesionalni sportisti? Da. Pa desi se da možda se, pogotovo mlade devojke, kad imaju puno snage i žele da brzo dođu do rezultata, desi se da puno treninga grupnih, ja to pričam sad za ove situacije kod nas u Kočević fitness centru, da vezuju mnogo treninga, nema potrebe. Znači dođu povežu po dva, tri treninga, znači to već nema potrebe. Tako da, eto, to samo kažem u tom preterivanju u obimu i preterivanje u intenzitetu. Sve ostalo dobro dođe, svaka fizička aktivnost druga dobro dođe. Znači, eto, samo u tome ne preterivati. Kada bi trebalo da počnemo redovnu fizičku aktivnost ili redovan trening? Joj, pa redovan trening od malena. Redovnu fizičku aktivnost što pre. Mislim, sreća te je, imamo i u školama. Ali eto, ako se desi da dođete do toga da ste prošli školu, a da niste mnogo išli na fizičko, onda bi možda već bilo dobro i u srednjoj školi da dođete na neki od naših programa. I mi imamo srednjoškolke koje vežbaju kod nas. Tako da je uvek dobro došlo. A kako motivisati mlade koji su vrlo neaktivni i nesportski nastrojeni? Kako ih motivisati da se bave sportom i da budu fizički aktivni? Da, mlade devojke mislim da je lako motivisati jer ta želja za nekim lepim izgledom je danas jača nego ikad. Ove društvene mreže su dovele do toga da mi gledamo ta lepa fizička tela, da se svi nešto puno sređuju, puno treniraju, puno vežbaju. Nije to tako realno, a mislim da se deca mnogo opterete svim i svačim. Tako da, devojčice možda eto motivisati tako da će lepše da izgledaju. A dečaci, mislim da oni možda se i više interesuju za fizičko vežbanje od žena, tako da ima motivacije za fizičkim vežbanjem, nije da nema. Mi imamo puno ljudi koji kod nas vežbaju, i mladih i starijih, znači ima puno ljudi. Mislim da se više vežba nego ranijih godina, u smislu da sad je to tako, eto da kažem, i popularno, sreća da je popularno, i pa ta slikanja, pa ta, eto tako, da kažem, pomodarstvo, ali dobro je da je in, što se kaže, nešto što je zdravo. Tako da motivacija mislim da postoji. Šta danas znači živeti zdravo? Joj, znaš kako ja volim da kažem, živeti zdravo znači misliti zdravo. Kad su vam zdrave misli, onda je sve lako. Između ostalog, naravno, zdravo se hraniti, truditi se što više da budemo u tim nekim okvirima. Svi znamo šta je zdrava ishrana i kako prilike, šta je zdravo, šta je nezdravo. Znači, eto, samo truditi se da budemo što bliži tom zdravom načinu hranjenja, da kažem, i eto, što više fizičke aktivnosti, druženja sa prijateljima, neku uvek sebi i svom telu dati nekakvo zadovoljstvo, otići u neku saunu, otići na neku masažu, znači negovati telo, negovati um. Redovno vežbanje svakako doprinosi lepšem izgledu i stasu, ali je prevashodno važno za očuvanje našeg zdravlja. Ukoliko ne možete da izdvojite vreme za 2 do 3 ozbiljna treninga nedeljno, svakako možete pola sata dnevno da prošetate, provozate bicikl, popnete se stepenicama umesto liftom ili što da ne, latite se nekog zahtevnijeg kućnog posla.